Dobroveče, pozdrav iz studija televizije Kragujevac, novo izdanje emisije Zdravi bili. Stres je, kažu, kao toksin poput olova ili radona i što se više taloži u našem organizmu, veće su šanse da vremenom izazove ozbiljne mentalne, ali i organske poremeće. Koliko stres, pre svega sve ono što nam se od marta dešava, a vezano je za pandemiju virusa COVID-19, izolacija, fizička i socijalna distanca, ali naravno i strah od zaražavanja, utiču na našu psihu sad. I kakve su moguće posljedice za vreme koje dolazi? Neka su od pitanja koje ću večeras postaviti mom gostu, a to je psihijatar profesor dr. Goran Mihajlović sa Klinike za psihijatriju Kliničkog centra u Kragujevcu. I ja profesor Mihajloviću najprej želim prvo dobroveče, dobrodošlicu i zahvaljujem profesore na vremenu koje večeras odvajate za naše gledalce. Hvala i vam što ste me pozvali, pa eto da pokušamo da neke stvari objasnimo i da našim građanima saopštimo neke informacije za koje se nadamo da će im biti od neke koristi. Čini se kako vreme odmiče i kako smo negde navikli, da tako kažem, da živimo sa pandemijom COVID-19, da smo sve nervozni i napetiji s obzirom da se kraj svemu ovome ne nazire. Kako ovih 9 meseci, ja rekla sam, pratili su ih i vanredno stanje i zatvaranje i fizička socijalna distanca, strah od zaražavanja, utiču na psihu svakog od nas? Pa sigurno da dosta utiču i to ste dobro rekli, da stres može da se kumulira. Upravo ova situacija kada imamo, pogotovo sada kada smo u jeku pandemije, ima dosta loših informacija, neprijatnih informacija o našim bližnjim komšijama, prijateljima, rođacima ili unutar porodica u smislu razboljevanja, onda nekada je jako loših posljedica po zdravlje do onih najgorih. I sigurno je da ta situacija ostavlja traga na psihu, ostavlja jednu napetost, jedan stres koji može da se kumulira. Davno je rečeno da je neizvesnost gora od najcrnje izvesnosti. Ja bih rekao da ipak na jedan način u posljednjih 3-4 nedelje kao da postoji neko svetlo, kao da se nazire neko svetlo na kraju tunela, na kraju možda izlaska iz ove situacije, to je upravo najavljena vakcinacija koja će, nadam se, uskoro krenuti u našoj da se primenjuje u našoj zemlji, u Srbiji, pa i u Kragujevcu, naravno, i da je to jedno rešenje uz pomoć koga ćemo postepeno izlaziti iz ove situacije. Ja sam skoro siguran da je vakcinacija stanovništva, pre svega najrizičnih grupa, vrlo blizu, relativno blizu. Nadam se da će vidi se da država ulaže dosta napora i da ćemo uskoro imati vakcine koje će onda, to će biti, da tako kažem, početak kraja ove agonije u kojoj se nalazimo zaista već i duže vreme. Od marta meseca, dakle punih 9 meseci, stalno slušamo neke 2 nedelje, još 2 nedelje i tako dalje i tako dalje i onda se čini, a vi ćete reći naravno sa onog stručnog, da kažem, aspekta, je logično negde i normalno da i zdravi ljudi, odnosno oni ljudi koji do sada nisu imali te neke, da kažem, mentalne probleme, prosto pucaju. Pa može tako da se kaže da svi ljudi, ova situacija bukvalno utiče na sve ljude. Naravno, ljudi imaju različite psihološke kapacitete. Neki su ljudi psihološki ranjiviji na stres, na neizvesnost, na strah. Neki ljudi bolje tolerišu strah, napetost, neki slabije. Ali ova situacija dotiče se većine ljudi, da ne kažem gotovo svi ljudi su zahvaćeni, samo što su neki ljudi otporniji i lakše izlaze na kraj sa neizvesnošću, sa strahom, sa anksioznošću, dok je kod nekih ljudi
dok neki to teže se u stvari prilagođavaju na novo nastalu situaciju. Postoje, dakle, ljudi koji na bilo koju novu situaciju mogu relativno lakše, imaju takve psihološke kapacitete i mehanizme da se prilagode, dok drugim ljudima je to teško, nekima veoma teško i tu imamo različite, u stvari, reakcije psihološke na ovu teskobnu situaciju u kojoj se zaista nalazimo, kao što ste rekli, već duže vreme. Klinika za psihijatriju radi bez prestanka i, da kažem, čitavo vreme trajanja pandemije COVID-19, doduše u nešto izmenjenim okolnostima i prostoru, s obzirom da se, naravno, prednost, to je prioritet, daje COVID pacijentima. Kako su vaše iskustva, profesore, unazad nekoliko meseci? Da li se povećao broj ljudi, onih novih ljudi koji se obraćaju za pomoć psihijatru? Ne govorimo o pacijentima koji ste lečili i pre. Pa, možemo reći da se povećava, ali ne tako u velikom broju. Obično, po izlasku iz ovakvih situacija, upravo usled kumuliranog stresa, dolazi do povećane stope oboljevanja od psihijatrijskih poremećaja. To je tako bilo i u ratnim situacijama, jer sada se svi kapaciteti ličnosti angažuju da kompenzuju, da mogu da jednostavno se uhvate u koštac sa ovakvom situacijom, da kompenzuju situaciju, ali vremenom dolazi do iscrpljenja i kada se konačno bude i kraj ove pandemije, to je i u svetskim okvirima, dosta se o tome govori, očekuje se upravo jedna poplava stope psihijatrijskih poremećaja, naročito anksioznih poremećaja i depresije, ali i drugih. Tako da možemo da kažemo da u ovoj aktuelnoj situaciji taj broj je, javljaju se neki pacijenti koji do sada nisu psihijatrijski lečeni, ali ne možemo reći da je to neko enormno povećanje broja pacijenta. Ljudi se ipak sada, kako kažem, koncentrišu i prosto bore se sa ovom situacijom. Svi smo negde, da kažem, sve svoje resurse usmerili ka tome da se najpre ne zarazimo, ni mi sami, ni članove naše porodice, i da dočekamo zdravi, koliko je to moguće, kraj čitave ove priče, a to je pre će biti vakcinacija nego kraj pandemije, jer se kraj pandemije ne nazire. Kakva je situacija, profesore, sa onim ljudima koji su i pre pandemije COVID-19 i svih ovih novih okolnosti imali određene probleme? Pa i kod njih je slična situacija i oni su se sada, što bi naš narod rekao, stisli, znači pokušavaju da se izbore, na neki su se povukli u svoje porodično okruženje, u svoje kuće i tako dalje. Drugo, svesni su situacije ograničenog kretanja, gužvi, pa na neki način ljudi izbjegavaju, osim ako im je to zaista neophodno i da se jave. Ja moram ovdje da kažem da je čovjek po definiciji je bio biološko, psihološko i socijalno biće. Neki kažu i duhovno biće ili takozvano spiritualno biće. Čovjek, znači, ima najprije biološka jedinka, zatim za razliku od ostalih živih bića ima relativno složen psihološki život. Ima i psihološki život i postoji u animalnom svetu, ali on je jako rudimentaran. I čovjek je zaista jedno socijalno biće. Čovjek ne može bez drugog čovjeka. Čovjek i postaje čovjekom uz pomoć drugog čovjeka. Pomoću ti ja postajem ja, znači u odrastanju, tako da je čovjek se tako i diferencira. Sada imamo situaciju ograničenja svih ovih bazičnih svojstava čovjeka kao bića, kao ontološkog bića. Znači, ugrožena je biološka posebnost čovjeka, jednostavno preti jedna ozbiljna bolest sa teškim posljedicama. Čovjek je samim tim i psihološki ugrožen, jer mu je jednostavno biološka egzistencija u pitanju. A s druge strane, sama priroda bolesti je takva da je neophodna takozvana socijalna restrikcija, odnosno jedna vrsta socijalne izolacije. U ovom slučaju više bi ja rekao fizičke izolacije, ali je to na neki način i promjena uobičajenih obrazaca socijalnog funkcionisanja.
Jer ako smo imali određeni obrazac da posećujemo prijatelje, da idemo, ne znam, na slave, na proslave i uopšte da se družimo, sada zbog fizičke distance nismo to u mogućnosti na taj način. Možemo da se družimo u takozvanom sajber prostoru, u virtualnom prostoru, znači uz pomoć raznih, ne znam, Zoom sastanaka, konferencija, telefonskih razgovora, mailova i tako dalje. Ali ova situacija u kojoj smo zahteva tu takozvanu fizičku distancu i socijalnu. I ja bih to sada naglasio. Znači, zaista je veoma važno da svi sada na jedan način zajedno ili kolektivno odlučimo da pomognemo jedni drugima na taj način što ćemo poštovati fizičku distancu od najmanje metar i po i nositi maske upravo dok se ne završi jedna imunizacija, odnosno vakcinacija stanovništva, posle čega bi trebalo zaista da vidimo leđa ovoj pandemiji. Znači, jednostavno te dve stvari i to mi možemo jedino zajedno prećutnim dogovorom da učinimo. Jer na taj način ćemo pomoći jedni drugima. Koliko vama lično nedostaje to, da kažem, normalno svakodnevno funkcionisanje? Ako izuzmemo posao, vi ste svakodnevno na klinici za psihijatriju, susrećete se sa kolegama i pacijentima, ali van toga, dakle, svi oni neki, da kažem, naši rituali, naša svakodnevica, kod svakog je različita, ali ljudi koji su, što kažu, aktivni, koji su u pokretu, koji komuniciraju sa mnogo ljudi, nije ni malo lako kada to se u jednom trenutku mora da se apsolutno prekine. Pa kao i svim drugim našim građanima i meni to zaista teško pada. Znači, sada imamo jednu novo nastalu okolnost, jednu novo nastalu situaciju i svi bi valjalo da se tome i prilagodimo. Znači, ja sam to shvatio i ne pada mi tako lako, ali pokušavam i preporuka je da sada ljudi se možda posvete nekim drugim stvarima kojima nisu pre toga, ipak sada imamo više vremena, manje putujemo, nismo išli, ne znam, negdje na godišnji odmor, ako je neko išao pa nekim sastancima, putovao negdje, bilo po zemlji, bilo po inostranstvu. Uopšte imao jedan dinamični život sada, za to ne postoje dobri uslovi. I onda čovjek može malo da se posveti sebi, da razmišlja o sebi, šta će, kako će kasnije, šta namerava dalje u životu da radi, da pravi neke planove. Može na neki drugi način, neko može da uči neki strani jezik, možda da se malo više čita, ima malo više slobodnog vremena, možda da se posveti svoje, znači, fizičkoj aktivnosti. To može, znači, svako može da, recimo, se bavi pojačanom fizičkom aktivnosti i to je preporuka da, recimo, ima brzo hodanje, trčanje, boravak više vremena u prirodi. Prosto, to su različiti mehanizmi kako možemo možda da amortizujemo ovu teskobnu situaciju. Znači, normalno je kada čovek oseti da više ne može u zatvorenom prostoru, a situacija je takva da niti negde može da ode, niti nekog da pozove kod sebe, izađe iz kuće i napravi onako jednu dugu šetnju. Može da napravi dugu šetnju, može da se bavi svojom baštom, na primjer, možda ako ima neko imanje u selu ili vikendicu ili slično, da se i time bavi. Znači, takozvana eksternalizacija interesovanja. Znači, prosto sada anksioznost, napetost možemo da smanjimo za 20-30% ako pojačamo fizičku aktivnost, a za to nam često i ne treba mnogo uslova. Tako da je to zaista jedna moja preporuka da naši sugrađani prosto ne provedu možda ni jedan dan, a da negde bar jedno sat vremena ne proborave u prirodi, u šetnji parkom ili, ne znam, šumaricama ili već gde imaju uslova. Znači, time će malo olakšati sebi jednu situaciju.
Mi smo poznati kao narod koji voli da se druži i da se okuplja, slavi, i za nas je najveća slava, ne samo Sveti Nikola, bilo je tu još, da kažem, u prethodnom periodu velikih srpskih slava. Predstoje nam novogodišnji, božićni praznici koje ćemo po svemu sudeći provesti opet u ono najbližem mogućem, da kažem, krugu porodice sa onima sa kojima delimo životni prostor, i to negde, da kažem, ljudima smeta. Svesni su da je to najpametnije i da tako mora, ali ni ti praznici nam, čini mi se, ne donose onu radost koju su ranijih godina. Pa, nažalost, ova godina je takva, znači, i mi i zahteva tu vrstu prilagođavanja, i zaista moja preporuka bi bila da ove godine, a i sam to tako, eto, ako mogu kažem i na svom primjeru, da to nije reprezentativno, da jednostavno ove godine, ako tako možemo da kažemo, preskočimo ili na drugi način, ili skromnije, u užem i jako uskom krugu, možda samo porodičnom krugu, obeležimo ove naše slave i prestojeće verske praznike, a to je i preporuka, koliko znam, i crkvene organizacije i naših crkvenih vlasti, jer jednostavno ove godine na drugi način bi valjalo proslaviti. Znači, nikako masovno, znači, nikako sa prosto većim okupljanjima. Čovjek može biti radostan u svom srcu i na drugi način. A ova godina zaista je takva i prosto se nameće kao imperativ da to moramo da zaštiteći sebe i druge na taj način. Rekli ste sami negde da u ovom poslednjem, trećem, da kažem, talasu pandemije COVID-19, do sada najveći broj zaraženih i hospitalizovanih, teških kliničkih slučajeva, nažalost i preminulih, i svako od nas sada već ima u neposrednom okruženju, opet kažem, nažalost, ljude koje poznaje, koji su izgubili bitku sa virusom COVID-19. Strah i zabrinutost su negde u ovim okolnostima normalna pojava. Do koje to granice je, profesore, normalno da osjećamo strah i zabrinutost, tugu, kada, naravno, čujemo tako neku lošu vest, a čujemo je malte na dnevnom nivou? Pa, strah je u suštini jedan biološki, prirodan mehanizam koji čovek ima i koji je, da tako kažem, vremenom postavljen, bilo evolucijski ili kreacijski, zavisi kako smatra. Ali strah jednostavno je signal da se neko pripazi, da poveća pažnju i brigu za svoj, pre svega, biološki, ali kad je u pitanju čovjek, i psihološki opstanak. Prema tome, strah nema uvek negativnu konotaciju i nije uvek destruktivan. On može biti, ako se na jedan način kontroliše, i konstruktivan, jer jednostavno povećava opseg pažnje i povećava brigu da se čovek zaštiti. U ovom slučaju mislim da nije loše da ljudi prate eventualno svaku promenu svog zdravlja. Jednostavno, da osluškuju možda i malo više svoje telo, da vide da li je u pitanju neka temperatura, da li je neki umor, malaksalost, što nije inače tipično. I da svaki simptom infektivni, u smislu bilo kako malo povišene temperature, bilo kakve opšte slabosti, neobjašnjivog umora, na kraju zapušenog nosa, da se to ne tumači kao sinuzitis, nego neka prva pretpostavka bude da je to možda COVID. I najbolji lek je da sa prvim znakom, sa prvim simptomom za koji se neko posumnja da se radi od COVID-a, da se jednostavno izoluje, da se primiri, što bi rekli, da legne i da ne nosi virus potencijalno, ako je u pitanju korona, znači kroz uobičajenu aktivnost. Jer tako će najbolje pomoći sebi. Kroz mirovanje, uzimanje više tečnosti, nekih vitamina i
Možda najbolja prevencija komplikacije je upravo to. A ono što je najgore što može se desi, da se simptomi zanemaruju ili da se pripisuju nečem drugom. Eto, to je meni obična prehlada, ne znam, sinuzitis ili ne znam šta drugo. I da se nastavi s uobičajenim aktivnostima, jer tada onda zaista može doći do velike komplikacije. Dakle, nije loše biti sada malo i plašljiv i brinuti se o sebi, o svom zdravlju i o zdravlju najbližih i uopšte naših komšija, prijatelja, poslovnih saradnika, jer je takvo vreme. Pogotovo što se sada treba možda pokušati da se sačuva, znači nikad to ne može biti do kraja, ali statistički može, dok jednostavno ne dođe do te opšte vakcinacije. Početka imunizacije. Kažete, jeste, dakle, da je taj strah i donekle opravdan? Uvek može strah, pre svega, realno. On je bazično ustanovljen kao obrazac da bude koristan. Samo ako prelazi intenzitet ili ako je lažan strah, znači da sada se plašite svega i svačega i ako nije u pitanju ili nečeg iracionalnog, onda on može biti štetan. Jel on tada postaje destruktivan? Rekli on ste da tada može postaje tada destruktivan. Biti, da zapravo može biti destruktivan. Da može uticati nepovoljno na psihološko stanje. A šta, profesore Mihajloviću, sa onim ljudima, takvih je bilo i na početku i možda je negdje bilo i razumljivo da nismo znali zapravo koje su, da kažem, i razmere i posljedice ovog virusa, nikakav je zapravo virus. Ali evo već 9 mjeseci, rekao, živimo sa COVID-19 i sada opet ponavljam, svi znamo i one koji su oboleli i nažalost preminule i tako dalje i tako dalje. Međutim, i dalje ima onih koji govore da korona ne postoji. Ili to naravno da, nije tačno, možda dođu da kod nas u klinički oni koji centar, kažu pa će da ok, ali se to meni ne može dogoditi. Pa, kakvi su to? To je, znači, to može da se, imate i neodgovorne ljude, imate ljude koji su neinformisani, imate ljude koji su u zabludi, a postoji nešto što je takozvano kontrafobično ponašanje, znači prenebegavanje opasnosti i na taj način psihološka kompenzacija. Tako da, znači, različiti profili ljudi koji tako reaguju, postoje različiti uzroci njihove reakcije. Naravno da ovaj virus i bolest, korona ili COVID-19, postoje. To svako može se uveriti ko god priđe našem kliničkom centru ili može pita lekare koji leče ljude koji imaju ovu virusnu infekciju, znači to je bespredmetno pitanje. S druge strane, virus nikada ne bira, znači svakom to može da se desi, zaista svakom. Niko nije pošteđen od toga, osim onih koji su preležali infekciju, imaju antitela i imaju imuni odgovor, oni onda imaju jednu vrstu, imaju neku zaštitu ili možda i potpunu zaštitu. A virus je najjednostavnije živo biće, faktički on nije kao bakterija da ima takozvane organele. Virus je jednostavno DNK ili RNK, dezoksiribonukleinska ili ribonukleinska kiselina, koja oko sebe ima jedan omotač. Znači, radi se o najprostijem životnom biću koje ne može da živi izvan žive ćelije. Tako da, i tako se i prenosi. Zato prenosi se onim sitnim kapljicama i zbog kapljična infekcija. Tako da, jednostavno, zbog toga je ta neophodna fizička distanca, evo kao što vi i ja sedimo na nekih 2,5 metra sa maskama i onda smo bezbedni. Pravimo kratku pauzu, profesore, da se podsjetimo prijatelje emisije Zdravi bili, onda se ponovo vraćamo u studio i nastavljamo razgovor. Svi dijabetičari na insulinu imaju pravo na 10-dnevno lečenje u Merkuru u Vrnjačkoj banji o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Pozovite 036 618 870. Prijatelj emisije Hotel Ženeva Lux Kragujevac. Telefon 034 63 56 100.
brinete za svoje zdravlje zato što ste odgovorni, ali mislite pozitivno. Mi smo tu da brinemo. Dunav osiguranje vam nudi sigurnost i finansijsku zaštitu. Cancer Protection, dobrovoljno zdravstveno osiguranje za slučaj oboljevanja od raka. Osigurajte sebe i svoje najbliže. Dodatna prednost, kontrolni pregled zdravstvene dokumentacije uz pribavljanje drugog lekarskog mišljenja u jednom od svetskih zdravstvenih centara. Besplatan poziv 0800 386 286. Oslonite se na prijatelje. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Iskoristite mogućnosti koje vam se pružaju. Za aktivne sportiste, ali i za rekreativce. Stručni savjeti i nadzor. Zdravlje i vitalnost su uvek na prvom mestu. Specijalna bolnica za rehabilitaciju Gamzigrad. Gamzigradska banja. Ortokin terapija, lečenje serumom dobijenim iz vlastite krvi. Metodom profesora Velinga lečeni su pacijenti srednje i starije životne dobi, kao i vrhunski sportisti širom sveta. Ortokin terapiju u Poliklinici Živanović u Kragujevcu sprovodi profesor dr. Sandra Živanović u saradnji sa profesorom Velingom. Dental Estetik centar Golijanin pruža usluge implantologije i oralne hirurgije, protetike, ortodoncije, paradontologije, dečije i preventivne stomatologije, konzervative. Daničićeva 74. Kontakt telefoni 034 372 273 i 064 88 62 529. Ponovo smo u studiju televizije Kragujevac, emisije Zdravi bili. Moj večerašnji gost, psihijatar, profesor dr. Goran Mihajlović sa Klinike za psihijatriju Kliničkog centra Kragujevac. Govorimo o tome kako pandemija COVID-19, evo već punih 9 meseci, utiče na našu psihu i kako će tek uticati kada sve ovo jednog dana prođe. Profesore, pominjali smo u više navrata anksioznost i pre ove pandemije svakome od nas, nekima ređe, nekima češće, se dešavalo da budemo iz raznoraznih razloga anksiozni. Šta je po definiciji zapravo anksioznost? Anksioznost je isto vrlo sličan doživljaj psihološki kao što je i strah. Znači, kao što je i realan strah. Znači, anksioznost prati jedna napetost, jedna reakcija autonomnog nervnog sistema u smislu lupanja srca, ne znam, mišićne tenzije, stomačnih nekih tegoba i sličnih stvari. Znači, nešto poput treme koju, recimo, ima student pred ispit ili neko pred javni nastup i tako dalje. E sada, ukoliko se te situacije često ponavljaju ili su neko je pod bukvalno stalnom tenzijom, stalnom anksioznošću, onda već prelazi u određeni psihijatrijski poremećaj. Recimo, generalizovani anksiozni poremećaj, to znači ljudi koji stalno nešto nervozni, napeti i tako dalje, ili anksiozno-depresivni poremećaj sa jednim blagom depresijom koja prati tu anksioznost, ili neki fobični poremećaj, ili opsesivno-kompulzivni, znači više varijeteta tih anksioznih poremećaja postoji. Prosto ne postoji čovjek koji nije doživeo strah ili anksioznost. Neki autori čak izjednačavaju, samo što kažu strah je reakcija na realnu opasnost i u srazmeri sa realnom opasnošću. Anksioznost bi bio takozvani iracionalni strah, ali u suštini je to vrlo slično. Ako je to, kako rekao ste, nešto što je svakodnevno, i nešto sa čim se određena osoba susreće, dakle, tako, gotovo na dnevnom nivou, to je već negde znak da taj takva osoba treba da potraži stručnu pomoć. Da, ukoliko je anksioznost više prisutna ili prisutna većim delom dana ili utiče na taj način da ometa svakodnevno funkcionisanje takve osobe, onda bi to bila dijagnoza nekog od anksioznih poremećaja koji naravno treba da postave lekari, najčešće psihijatri, uglavnom psihijatri. I onda je potrebna neka vrsta terapije, pogotovo ako anksiozni poremećaj utiče na svakodnevno funkcionisanje ili na profesionalno funkcionisanje, u smislu da ta osoba sada daje manje na poslu, u porodici, uopšte zato što ima određeni psihološki problem. A koliko su
ti i takvi ljudi, profesore, spremni da prvo sebi priznaju da imaju problem koji je na dnevnom nivou i da onda zatraže stručnu pomoć? Pa sve više, rekao bih. Znači, sve više ljudi generalno poslednjih godina se obraća lekarima naše klinike zbog različitih anksioznih, depresivnih poremećaja i mislim da su tu predrasude sada znatno manje nego što je bilo ranije. Pogotovo ukoliko i dalje razvijamo koncept takozvane psihijatrije u zajednici, da postoje psihijatrijske ambulante koje su izvan klinike razna savjetošta, ljudi će onda i lakše se obraćati i tražiti pomoć. Neki pomoć traže u takozvani privatnoj praksi ili kod lekara, psihijatara, mojih kolega koji se bave privatnom praksom i na taj način pokušavaju da reše svoj problem i vrlo često ga naravno i reše. Šta je sa onima koji simptome koje vide i prepoznaju i svesni su da je to, dakle, nešto što vrlo utiče na kvalitet njihovog života i na svakodnevnicu, ali to negde stavljaju po strani i verovatno razmišljaju o tome da će to proći samo od sebe. Gde to može da odvede takve ljude? Dobro, da, svaki poremećaj i svaka bolest ako duže traje, onda može da pravi određene komplikacije. Najčešće, ukoliko duže traju anksiozni poremećaj, vrlo često oni kliznu ili skliznu u depresivni poremećaj, pa onda ako se to ne leči, depresivni poremećaj može biti hroničan i to se tako situacija usložnjava. Potrebno je, znači, potražiti pomoć, znači, postoji određeni lekovi ili psihoterapijske procedure i onda da taj neko koji ima takve smetnje postepeno izlazi iz toga. Kada pominjete već lekove, mi smo godinama važili za narod koji je u velikoj meri konzumirao određene lekove za smirenje. Da, anksiolitike ili benzodiazepine. To je sada manje više nemoguće dobiti bez zapravo lekarskog nalaza i recepta, ali čini se da je i sada ima onih koji te, da kažem, tabletice popiju i tako nekako lakše preguraju dan. Koliko to može da bude opasno? Pa jeste. Kod nas je zaista jedan dobar deo stanovništva nekritično uzima takozvane benzodiazepine ili anksiolitike, lekove tipa lorazepama, benzedina, salola i sl. Njihovo najveće štetno dejstvo je psihička i fizička zavisnost. Znači, na te lekove se stvara navika i onda kad neko uzima te lekove duže vremena i naglo prestane, ima takozvani apstinencijalni sindrom, paradoksalno pojačanu napetost, određene telesne smetnje koje su neprijatne i on onda uzme ponovo. Tako da postaje zavisnik. To su najvažnije neželjeno dejstvo. Inače, ti lekovi ovako nemaju druga neka specijalna neželjena dejstva, osim te psihičke i fizičke zavisnosti koja onda traži i veću dozu leka i prosto to je pojava koja je dosta prisutna u našoj sredini. Znači, po tome smo i među prvima u Evropi po glavi stanovnika u smislu potrošnje benzodiazepina ili anksiolitika. To je jedno i nasljeđe od 90-ih čak, kada je to, što vi kažete, nije tada je moglo da se uzme i bez recepta i slično. Jednostavno, jedan broj ljudi ali to je veliki broj. Teško je sada lečiti 1000 ili 5000 ili 10000 zavisnika od anksiolitika. Teško je, nemamo toliko resursa, nemamo mogućnosti, niti oni žele da se leče. Tako da taj problem je smanjen, redukovan, ali i dalje postoji. Ono što je daleko ozbiljniji problem, a do toga može da dovede i upravo nelečena anksioznost, jeste depresija i čini se i van ove pandemije COVID-19 nekako često prisutna u našoj populaciji. Vi najbolje znate u kojoj meri, zbog čega. I u našoj, ali i u svetu. I u svetu je to. Znači, ništa se tu mi nešto bitno ne razlikujemo. Znači, ništa nisu više Kragujevčani depresivni nego stanovnici Njujorka, na primjer, ili Manhattana ili bilo koga, znači grada drugog. Samo svako iz različitih razloga, jer depresija je sada bukvalno preuzima u odnosu na sve ljudske poremeće koje ljudi imaju, bukvalno se probija na prvo mesto. To je prvo, drugo mesto posle kardiovaskularnih ili pre kardiovaskularnih.
Znači, vrlo učestala pojava. Prosto, da li savremeni svet ima toliko izazova, toliko traži jednu vrstu prilagođanja, adaptacije za koju nisu svi ljudi sposobni i onda dolazi kao reakcija jedna anksiozna ili depresivna situacija. Recimo, u Americi, prema nekim statističkim pokazateljima, čak oko 20% studenata u toku studija ispolji bar jednom depresivnu epizodu. Onda oni to tumače zato što dolazi iz različitih krajeva sveta, pa akulturacija, neko zbog toga, neko zbog nečeg drugog, neko zbog nečeg drugog, što kod nas, na sreću, još uvijek nije. Znači, mi imamo sada možda nešto malo više mlađih osoba koje imaju depresivni poremećaj u odnosu na pre 20-30 godina, ali ne tako drastično, recimo, eto, kao u Americi, pošto te podatke znam i pričao sam s nekim profesorima koji se time bave. Kažete, ispoljavanje te depresivne epizode. Kako to zapravo izgleda, ta jedna depresivna epizoda? Kako sve može da izgleda? Pa, da, depresivna, svaki pacijent ima neku svoju kombinaciju simptoma, ali pre svega to je gubitak interesa i zadovoljstva u aktivnostima koje je do tada neko imao. Znači, postoji jedna nezainteresovanost, indolentnost, prosto čovjek ne može da se obraduje, loše volje, loše raspoložen, najčešće veoma čest simptom je umor, osjećaj iscrpljenosti, nedostatak inicijative, nedostatak želje da se pokrene, da nešto uradi. Vrlo čest simptom je nesanica, vrlo često imamo gubitak apetita, onda pojačanu samokritičnost, samopodcenjivanje, nisko samopoštovanje, loše mišljenje o sebi, loše sagledavanje sadašnjosti, znači sadašnjost, prošlost i budućnost, boji se tamnim bojama i prosto jedan takav čovjek jako mnogo pati. Pati jer jedna skupovih simptoma, nemaju svi sve simptome, ali kombinacija ovih simptoma dovodi do toga, do velike patnje nekog koji ima depresivnu epizodu i do njegove smanjene funkcionalnosti sada, profesionalne, radne, životne i prosto jedna vrsta onesposobljenosti. I zbog depresivnog poremećaja zaista globalno veliki broj ljudi ne daje ono što ima kao kapacitet, dolazi do jedne, to je anglosaksonski pojam disability, znači do jedne onesposobljenosti, što je veliki gubitak kako za pojedinca, tako i za društvo u celini. Tako da se tome sada sve više posvećuje pažnja, jer veliki broj ljudi biva izbačen iz svog svakodnevnog funkcionisanja profesionalnog i to je jedna velika šteta kako za pojedinca, tako i za društvo u celini. Da li je normalno, profesore, da ovim okolnostima, rekli smo da su, nažalost, mnogi od nas kao posledicu pandemije COVID-19 izgubili bliske ljude, članove svoje porodice. Da. Neki su i preživjeli COVID, ali sećaju ga se sa jako lošim iskustvima, ljudi koji su bili na visokim dozama kiseonika, pa kažu da se i sada negde boje da im se vraćaju te slike koje nose iz kliničkih, odnosno kliničkih centara, odnosno bolničkih ustanova. Da li su depresivne epizode kod tih ljudi koji su takve stvari preživjeli negde realne i, da kažem, normalne? Pa dobro, sad šta je normalno, ali sigurno mogu se, mislim, realno, javiti. Mogu da se jave. Ja kažem, zaista očekuje se posle kad se završi, jer sada svi ipak angažuju neke svoje kapacitete da prežive ovu situaciju, ovu situaciju koja je egzistencijalno ugrožavajuća, znači koja napada i čovjekovo biološko i psihološko i socijalno biće, ali kada se sve ovo završi, zaista, znači, procena je vodećih stručnjaka iz oblasti mentalnog zdravlja da će imati veliki porast, pre svega, depresivnih poremećaja, učestalosti depresivnih poremećaja. I prosto dosta ljudi je, što vi kažete, i sada na jedan način potišteno ili lagano ili manje više depresivno i posle ovih, naravno, posle ovih teških
situacija koje mogu biti porodične ili lične, što vi kažete, preživao je neku egzistencijalno ugrožavajuću situaciju, nije to baš lako. Da li depresija može, da tako kažem, da se dogodi svakome od nas? Ili prosto postoje neki, da kažem, tipovi ličnosti koji su možda skloni da razviju tu depresiju? Naravno da postoje ljudi koji su skloni da razviju depresiju iz različitih razloga. Prvo i bioloških, naslednih, drugo psiholoških, zbog odrastanja, psihološkog sazrevanja u ranom detinjstvu ili u adolescenciji. Ali lično mislim da većina ljudi ima neki prag posle kojeg može da doživi neki anksiozni ili depresivni poremećaj. Možda vrlo mali procent ljudi za koje možemo biti potpuno sigurni da nikada im se to neće desiti, da neće imati. Dobro, možda jedan broj ljudi neće imati dijagnozu, imaće možda neko depresivno ispoljavanje koje će biti blažeg intenziteta ili kraće itd. Ali prosto može da se desi ljudima da nikad se ne zna kome se to može desiti. Iz onog koga se čini da je najjači psihički, da može da dobije. Znači, prosto nije to uvek lako proceniti. Zašto je važno, profesore, da se depresije leče? Pa važno je zato što one sposobljavaju, zato što mogu duže da traju, zato što mogu da prođu hronični tok i tako dalje. A s druge strane imamo sada relativno uspešnu terapiju antidepresivnim lekovima koji nisu mnogo štetni, nemaju mnogo nuspojava, a čak ne stvaraju ni zavisnost i zbog toga su široko primjenjivani. To su jedni od najpropisivanijih lekova u Zapadnoj Evropi i u Americi. Kod nas su na trećem ili četvrtom mjestu, zavisi kako koje godine, ali mogu da pomognu. Znači, to je takozvana hemijska štaka. Znači, ako imate sada, uzmete neke antidepresive, doći će do jednog novog balansa neurotransmitera u centralnom nervnom sistemu i vi ćete se osjećati bolje posle, recimo, 3 do 4 nedelje od uzimanja tih lekova i možete da nastavite normalno da živite. U jednom trenutku ćete prestati da uzimate te lekove postepeno u savjetu, dogovoru sa lekarom i vi ćete tako premostiti jednu potencijalnu situaciju koja bi mogla da traje mesecima, koja bi mogla da se navraća i da jednostavno upropasti vaš život. Vaše kolege, psihijatri iz čitavog sveta, i vi ste to nekoliko puta tokom razgovora večera spomenuli, da tek kada sve ovo prođe, ne znamo kada će to biti, ćemo moći da govorimo... Pa ja se nadam da će proći do, eto, nadam se do leta ili do jeseni. Ja zaista očekujem da će ova imunizacija da značajno doprinese da zaustavi ovu pandemiju i da iza toga postepeno ćemo se vraćati u jedan normalni život koji smo imali pre pandemije. Ja se stvarno nadam da to može biti do leta ili do jeseni sledeće godine. Sad to niko ne može sa sigurnošću, ako se zaista ne desi neka nova komplikacija. Ja se nadam da neće. Imamo sada uspešne vakcine. I dobro je što imam utisak da će država obezbediti vakcine različitih proizvođača, tako da ljudi mogu da prosto na neki način izaberu koju će vakcinu primiti i da moja preporuka bi bila da je obavezno i prime, jer će tako zaštititi i sebe i druge. Prosto to je tako. Sve van toga je, kako kažem, neozbiljna priča. Znači, nešto što je nekorisno i veoma štetno za naše građane. Znači, treba građanima reći da jednostavno to je jedini način. Evo, ja sam primio vakcinu protiv gripa kao i stotine i hiljade ljudi u Kragujevcu, pa primit ću i još jednu protiv korone, šta sad. To je to. Važno je da se vakcinišemo, kažu da će to biti na dobrovoljnoj osnovi, osim za one koji su, dakle, negde po profesiji, pre svega vas, zdravstvene radnike, policiju, vojsku i tako dalje. Pa i treba da bude na dobrovoljnoj. Tako je, ali postoji i strah od te vakcine kod mnogih ljudi. Pa postoji, kao i svaki lek, i vakcina može da da neko neželjeno dejstvo. Znači, sada te stope vakcine prolaze klinička ispitivanja i onda jednostavno uvek postoji neki rizik sada da ne ulazimo šta to može biti, ali generalno
ako je, kako kažem, cost benefit veća je korist od štete. Tako. I na kraju svako dete u Kragujevcu i mi kad smo bili deca primali smo neke vakcine, pa eto, živi smo i zdravi dan danas. Da, i time sprečili da se razboljevamo od nekih bolesti, od kojih su da. Neke generacije daleko pre nas i smrtno završavale. Yes. Još jednom, dakle, kada sve ovo prođe, ja rekao smo da negde delimo iste očekivanja da će to biti do polovine to godine, odnosno do, to je to jedno, možda smo optimisti, ali eto, moramo da se nadamo tome. Bolje optimisti, nikako pesimisti. Pa ja se slažem, bolje biti. Dakle, očekuje se, da kažem, ekspanzija tih nekih psiholoških i psihijatrijskih problema. Pa očekuje se, posle ovog zaista očekuje se. Šta je ono što će po vama, profesore, biti, da kažem, najprisutnije? Pa dobro, to je uvek su to što smo pričali, anksiozni ili depresivni problem, to je nešto najčešće. Možda i bolesti zavisnosti, alkoholizam ili zavisnost od psihoaktivnih supstanci, to je sve u krug. Možda i ćemo imati porast stopa oboljevanja od tih poremećaja. Ja se mislim da će naš sistem psihijatrijske zdravstvene zaštite se pojačavati i osposobljavati da prihvati tako jedan povećan broj ljudi sa određenim psihološkim smetnjama i da ćemo uspjeti sa time na kraju, izaćemo na kraj. I na samom kraju moje posljednje pitanje je kako da dok se sve to ne dogodi, pre svega dok ne počne vakcinacija i dok da se kažem, ovo ne reši, malo ne prodišemo, jer sada su na snazi opet onako poprilično, da kažem, jake mere s razlogom, da. Kako da sačuvamo svoje mentalno zdravlje? Svako će tražiti neki svoj put. Dobro je da razmišljamo o sebi i o svom mentalnom zdravlju u novonastalnim situacijama. Da vidimo šta je ono što nam prija u okviru mogućeg. Znači, ako jednostavno ta eksternalizacija interesovanja poput pojačane, rekao bih, fizičke aktivnosti, rekreacije i tako dalje, svakako će nam biti od pomoći. Ljudi mogu učiti neke nove veštine, neko će možda učiti da svira neki instrument, neko će da možda uči strani jezik, neko će možda da čita više nego što je pre, neko će da se bavi nekim stvarima, što bi rekli, oko kuće, da prepravlja, da pravi nameštaj ili bilo šta, znači nešto da radi možda što će mu pričiniti neko zadovoljstvo što nije radio, nije imao vremena za to, ili neko će se posvetiti sebi, razmišljati možda malo o sebi, o svom mestu u svetu. Prosto, eto, to bi neka vrsta, time bi smo možda podizali jednu psihičku otpornost na ovu situaciju u kojoj se nalazimo. Znači, jer su nam prosto skučene neke druge aktivnosti, ali čovek, ako misli o sebi i ljudima oko sebe, kako da im učini nešto dobro, da im pomogne, da pomogne sebi. Znači, ako mnogi ljudi žive i ne razmišljaju, ne razmišljajući o tome, onda ćemo možda uspeti da bolje sačuvamo svoje zdravlje. Po jednoj definiciji iz antičke Grčke, i sve će čovek učiniti samo da spase dušu svoju. Nadamo se da ćemo svi spasiti duše svoje, svi oni koji nas večeras prate i svi nas dvoje, ali naravno i svi oni koji mi poznajemo. Ja vam se još jednom zahvaljujem na vremenu koje ste večeras odvojili za gledaoce i mi se zdravi bili. Hvala vam što ste me pozvali, pa eto, ako smo uspeli nešto da ukažemo na nešto i da objasnimo, toliko će naše zadovoljstvo i biti veće. Nema sumnje da jesmo i vidimo se kad sve ovo prođe, pa ćemo da vidimo Bože, koje su to zdravlje, posledice, zdravlja Bože, koje su to posledice koje je COVID ostavio kada je reč o psihi. A mi, poštovani gledalci, pred sam kraj emisije Zdravi bili, selimo se u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad iz Gamzigradske banje, koja je tradicionalno i ove godine 4. decembra na praznik Vavedenja Presvete Bogorodice obeležila svoju krsnu slavu i dan ove ustanove, uz poštovanje, naravno,
naravno svih epidemioloških mera. Više od 4 decenije ova ustanova prepoznatljiva je kao mesto gde se obavlja rehabilitacija pacijenata sa kardiovaskularnim oboljenjima, perifernih krvnih sudova, zglobnih bolesti, vanzglobnih oblika reumatizma, ortopedskih bolesti, postreumatskih stanja, neuroloških oboljenja, oboljenja iz oblasti kardiologije, zašto postoji dobar i stručno osposobljen medicinski kadar, ali naravno dobra oprema i hiperbarične komore. Prema rečima direktora specijalne bolnice za rehabilitaciju Gamzigrad, dr. Radeta Kostića, trenutno je u ovoj ustanovi smešteno 40 pacijenata sa teškom patologijom na intenzivnoj nezi, o kojima brinu stručni timovi lekara i sestara bolnice. Najbitnije je, kaže dr. Kostić, da su svi odgovorni i disciplinovani u pogledu poštovanja svih propisanih epidemioloških mera, pa se pandemija u ovoj ustanovi drži pod kontrolom, odnosno nema ni jednog pozitivnog slučaja na COVID-19. Pripadamo Ministarstvu zdravlja i poštujemo sve njihove preporuke. Ovih dana zatražili smo od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje da nam pošalju 150 podloga za brzo testiranje pacijenata kako bi bili potpuno zaštićeni, rekao je direktor specijalne bolnice Gamzigrad iz Gamzigradske banje dr. Rade Kostić. Želimo im puno uspeha u daljem radu, ovim teškim okolnostima po čitav zdravstveni sistem, a posebno po one pacijente koji nisu COVID pozitivni, ali boluju od teških bolesti i stanja. Vama hvala što ste i večeras bili uz emisiju Zdravi bili, u kojoj sam o našoj psihi u vreme pandemije COVID-19, i o tome šta možemo očekivati kad sve ovo prođe u tom delu. Razgovarala sam mojim gostom, to je profesor dr. Goran Mihajlović, psihijatar sa Klinike za psihijatriju Kliničkog centra u Kragujevcu. Mi se vidimo ponovo za 7 dana na istom mestu i naravno u isto vreme. Ostanite odgovorni, svako dobro i zdravi bili.